prošloj emisiji smo prikazali našeg mladog novinara, Australijanca srpskog porijekla Stefana Popovića. Osim što je napisao tekst rekordne čitanosti Skočio sam mosta u Mostaru, pobjedio divca šutirajući sa pola terena, Stefan je također snimio smiješnu pjesmu vezanu za srpsku istoriju na engleskom jeziku da bi i stranci nešto naučili o nama. Dobio ulogu u filmu Darka Bajića Bit ćemo prvaci svijeta. Stefanov višestruki talent nas je doveo i do Geelongske radiostanice 94,7 The Pulse, gdje svakog ponedjeljka zabavlja slušaoce srpskim omladinskim programom koji je sam osmislio. Stefane, je li imaš neku statistiku ko se sluša tvoj program? Znamo da ljudi slušaju prvo širom Australije, znači uglavnom Australijanci, pošto je naravno ovo australski radio program, australska državna frekvencija i državna stanica, ali sada pošto se ovo sve emituje uživo preko interneta, ljudi slušaju širom sveta i ovo je naravno program koji se snima 7 uveče ovdje u ponedjeljak, ali to je jutro u Srbiji i onda stižu poruke iz Beograda, iz Bosne, ljudi traže za pesme, poruke, da ih pozdravim. Moja drugarica baš kaže kad ide na posao u ponedeljak, ona tako kad dođe tamo, ima kafu, sedne tamo ispred računara i krene da kuca i pusti ovo da sluša. Znači, slušaju ljudi sad širom sveta. Zašto se zalaže tvoj program? Ovo je za srpsku zajednicu, znači ovaj program je za srpsku omladinu i ovo je, kad god ima neko iz naše zajednice ili neko iz Srbije da uradi neki intervju ili nešto da promoviše, ja tako volim da pomognem i da uradim intervju s njima, ali ovo je zabavni program, da pustim muziku, da čitam vesti i onda kad imam priliku da uradim intervju sa recimo kad je bio gost Lade Divac ili kad su bili Ivan Ivanović ili Goran Bregović, to je isto lepo, znači to je nešto lagano za naš narod i pazi, i Australijanci to vole da slušaju zato što vole i našu muziku i ja stalno tako ubacim nešto na engleskom da bi znali ljudi ako uključe, ne znam, 947thepulse.com ili FM, da znaju šta slušaju i onda vole recimo da čuju neku muziku i ako ne znaju o čemu se priča kad radim vesti, kad čitam vesti, sportske stvari i tako dalje. Znači to je trenutno nešto. Nadam se da je zanimljivo, ali prvi cilj je da bude nešto zanimljivo i malo duhovito, kad može da bude duhovito i da bi ljudi mogli malo da uživaju ovdje u ponedjeljak uveče ili u Evropi, da kažem u ponedjeljak. Imam jedno neobično pitanje. Kao australijski Srbin, gdje se osjećaš kod kuće? Kad sletiš na Nikolu Teslu ili pak kad sletiš na Talamerin aerodrom? Pa iskreno da kažem da Nikolu Teslu, ne znam, to je čisto moja osjećaj, ja to kažem nekim ljudima, nije to da se dokažem ili da kažem mislim da neki veliki Srbin ili veći Srbin od nekoga, to je prosto kao kad neko kaže da voli svoju suprugu ili, znaš, nekome je to lepo, nekome je ono lepo, ili ovo lepo, ono lepo i čisto imam osjećaj kao da sam došao kući, da mi je to, tu pripadam i nekako, baš ne mogu da objasnim, to je neopisivo, to je kao ranije sam nekome rekao zezam, pošto Australijanci pokušavaju da kažu dobro, ti si ovdje rođen, ti si Australijanac i onda sam im rekao, to je bilo objavljeno u jednom članku u Srbiji, to je bilo, ja sam rekao dobro, ali ako se lav rodi u kavezu sa majmunima, to ne znači da je majmun. Nisam to rekao da ih vrećam, ali prosto tako se osjećam i opet ne znam zašto, ovdje sam rođen, ovdje živim ceo život, ali ima tu nešto, ipak isto kao što se ne osjećam kao čisto Australijanac ovdje, jeste da živim ovdje i tu sam rođen, ali ipak ja sam Srbin, volim i jezik i kulturu i mislim da budem tu, to je moj narod i kad sam tu sa njima, to je kao da sam tu sa svojom porodicom. Već posle prvih par minuta razgovora sa Stefanom, sagovornik stiče utisak da i pored toga što je rođen u Australiji, on može sve da gleda i iz ugla stranca, iz ugla domaćina. Beograd opisuje kao dijete ljubavi Njujorka i Pariza sa kult stavom prvog i otmenošću drugog. Svjestan činjenice da ono što je točak bio za naše pretke, da je za nas to danas internet, Stefan je upotrijebio kako bi svijetu, a i Australiji, primakao Srbiju kao turističku destinaciju.
blog koji je izazvao buru među našim i čitaocima sa zapada, Stefan je napisao pod utiskom posljednjeg boravka u Srbiji. Bio sam inspirisan, pazi, to mi nije prvi put da sam bio u Srbiji, to nije prvi put da putujem po svetu i tako dalje, ali ja i moj drug Marko smo putovali zajedno i u jednom trenutku shvatili smo, sve nam je bilo tako lepo, imali smo dobro društvo, lepo vreme, ne znam gde smo bili, mislim da smo bili u Skadarli. Sedimo tu i kažem kako je lepo vreme, lepa muzika, super atmosfera, ljubazni ljudi. I baš sam rekao, ja, ljudi, mislim, Australijanci, obični Australijanci, obično putuju, idu u Indoneziju, mislim, zato što je to blizu i ako meni to uglavnom nije najlepše mesto i nije nešto posebno, kažem, zašto ne bi došli ljudi ovde, mislim, iz Australije, da putuju ovo da vide. I onda sam razmišljao malo i rekao, pa sigurno nije zato što ne vole, nego možda i ne znaju. Možda ne znaju, možda neko misli, a Srbija, ne znam da li je to bezbedno, ne znam što, zato što ne prate situaciju, nego samo slušaju neke vesti od pre 15 godina, 20 godina. I moj drug Marko kaže, stvarno jeste lepo, kaže, kultura, jezik, gostoprimstvo, sve. I kaže, mi to znamo zato što smo Srbi, kaže, ajde možda, oni to ne znaju. I on je rekao, pokušamo da promovišemo na jedan moderan način. Da, i on je nešto meni rekao kao, ovo je u suštini kao Pariz, ali Bangkok budžet, znači kao... Ja, i onda sam bio inspirisan, kažem, jeste, u stvari, nije toliko skupo, znači za strance, da kažem. Znači, bolje da dođu ovde da troše svoje pare, da dođu ovde da idu po restoranima, kafićima i tako dalje i da vide, ne znam, prirodu i da idu ne samo Beograd, da kažem, Niš, Kruševac, Tara, Novi Sad, Čačak, svuda da idu. I onda sam rekao, ajde dobro da napišem nešto i da bude nešto kao, već imam svoj blog, ja rekao, ajde da napišem nešto da bude kao 10 razloga, rekao nešto kratko i jasno, pošto imamo hranu, imamo sport, sve i svašta, i da to bude nešto lagano, da ne mora da bude neki veliki članak, a da bude dobro, evo, 10 razloga, pam, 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 pam. Recimo, ako voliš hranu, dobro, tu je hrana. Ako voliš provod, eto, tu je provod. Ako voliš sport, eto, sport. Ako voliš... I sve to. I tako, bio sam inspirisan tako da napišem, zato što sam ja imao jedno lepo iskustvo i on je imao lepo iskustvo i rekli smo, ajde to da delimo sa drugim ljudima koji možda ne znaju. Znači, cilj uopšte nije bio nešto da to guram, da forsiram, da postane hit. I onda, kako je sve to... Ali je na kraju postalo jako veliki hit. Da, nisi, ja sam bio prijatno iznenađenje, to je bilo jako prijatno iznenađenje, ja sam bio prijatno iznenađen zato što sam dobio poruku, posle par dana kad sam napisao, pojavila se neka poruka iz Chicaga, neka drugarica koja nema Facebook, ja sam to samo stavio na blog i onda stavio sam link na Facebook i onda vidim neka moja slika, vidim članak tamo na Instagram kako je ona to stavila i ja prolazim, kažem, čekaj, otkud tebi ovo? Kaže, jao, drugarica iz Londona mi je poslala, još jedna drugarica iz Italije, znaš, kad su videle da ja to pročitam, da... Ja rekao, čekaj, kaže, stvarno si, kad si to dobila, kaže, danas, kaže ona meni, jesi pročitao? Kaže, pa nije samo da sam pročitao, nego sam ja to napisao. Kaže, aj nemoj da zezaš, rekao, pa ajde pogledaj na blogu, pročitaj ime, pa onda vidi sliku. I ona kaže, jao, stvarno nesi, svaka čast, ovo, ono. I onda prođe još dva dana, ja ustanem ujutru, to je bila nedelja, da idem da plivam i moj drug iz Srbije pošalje poruku iz Aleksinca, nešto tagovao me ponovo, kaže, uradio neki novinar iz Telegrafa, uradio prevod. I sada je na srpskom, što je to bilo na engleskom. Što naravno, to je bilo fokusirano da ljudi koji nisu u Srbiji, koji ne znaju šta sve Srbija ima. Promotivnog tipa. Da, i onda tako je to sve krenulo skroz prirodno, ali mnogo mi je drago zato što je nešto... cilj mi nije da budem poznat ili da imam neku, da kažem, da budem deo estrade ili ne znam. Ali bilo je lepo da sam uradio nešto što je bilo popularno, što je bilo nekako korisno. Znači, ako ljudi imaju neki korist od toga, ako neki biznis, recimo, u Srbiji, ako turizam, recimo, ako turizam ima neki korist, turističke agencije imaju neki korist od toga, to je onda meni super. Ja od toga, ja to nisam bio plaćen to da napišem, niti sam zaradio pare od toga, ali lepo je, pošto nije mi bio cilj, cilj je bio da to nešto radim i nadam se da će to, rekao sam, nadam se da će to nekim ljudima da se sviđa, da će neko to da čita i onda nije samo da su čitali, nego je krenuo kao viralni hit.
Da. Neki dan sam razgovarala sa tvojim prijateljima i rekli su mi da si ti naša lokalna Suzana Mančić. Ne znam o čemu se radi, ali sam rekao da te pitam to. Da, pa da, nije to kao da ne brine neko da je nešto blesavo. To je u stvari, meni rekao Vlade Divac, kad je bio u Australiji, ja sam vodio Loto, bio sam voditelj Loto programa ovde isto u Australiji i kad sam rekao da to radim i on mi je rekao, kaže, ti si onda u suštini australski Suzana Mančić. I tako je to nastalo, znači to je opet nešto drugo kad sam počeo tako da budem voditelj i da radim ovamo namo, dobio sam taj posao isto da budem voditelj Loto programa, sreća da nisam nešto zeznao kao što je bilo u Srbiji pre par meseci. Pomogao sam mu dosta, mislim da mu napravim taj blog, da pokrene, da nešto uradi, čisto da može lakše se čita na mobilu, još uvek se bavimo kod tog njegovog sajta, ali inače on je počeo da piše jedan blog, pa drugi, pa i čak i za neki film je napisao scenarije i sve to. I poprilično dobro, mislim, valjda smo se nas dvojice poprilično zbližili oko te naše ljubavi o Srbiji. Ne znam, malo je čudno, ljudi kad odrastu tamo vide Srbiju i Beograda i sve to s jedne strane. Ovde istovremeno Australijanci i oni koji su rođeni ovde vide na drugi način, ali mi smo valjda imali tu sreću da videli smo i onaj i ovaj svet. Ću pređemo ovde. Znači, živimo malo tamo, živimo malo ovde i vidimo i lepo i ružno i u jednom i drugom svetu. I istovremeno shvatamo koliko je naš narod, koliko je narod tamo u Srbiji, nažalost, i smoren i ciničan dosta o Srbiji, o samoj Srbiji, dok mi odavde, kad to vidimo, primetimo one najlepše stvari. Pa, imali smo, mi smo prilično srećni u tome da smo videli i kakav je život i ovde i tamo. I s time samim dobijemo perspektivu da vidimo i dobro i loše i u jednom i u drugom svetu. I neke od tih najboljih stvari što je i Stefan naravno primetio i mi, je baš to što je naš narod toliko gostoprimljiv i imaju tu neku ljubav koju je jako teško opisati, koju dok ne obiđeš, dok ne vidiš to. I baš se sećam kad je napisao taj blog, taj artikl, koliko su te iste stvari što smo mi svi mislili. Koliko smo mi, kad me neko baš pitao o tom blogu, kažem, isto, ali bukvalno se osjećam isto kao i Stefan, samo što je on to napisao na blog. I nekom srećom, čudom prilike, eksplodiralo. Tako da, mislim, super ispalo, zato što konačno smo primetili koliko taj narod, nažalost, tamo ne vidi koliko je Srbija i Beograd i sve to prelepo. Ne vidi ono najlepše. Evo sad sa tvojim televizijskim iskustvom, da li bi mogao da radiš u Srbiji na televiziji? Ja mislim da bih mogao i voleo bih to da radim. Ja, kažem, ja bih voleo da se preselim tamo i da radim na par godina, ali jedini razlog zašto nisam je, moj cilj je da radim to što volim, da budem voditelj, da pišem i tako dalje, i da imam svoju karijeru i to da radim tamo. Sad ovde je malo bi bilo teže da se prebacim tamo i to da radim, zato što sam ovde već krenuo i dosta sam trebao da se trudim da bi mogao da dođem tu gde sam sada, ovde u Australiju, ali ja mislim da bi mogao, i to što smo ja i Boris snimili i što smo sada snimili, ako krene ova najnovija emisija, ko zna, možda bi mogao tako nešto da počnem, ali mislim da bih mogao. Pogotovo, mislim, zbog mentaliteta i volim opet naš humor i pratim sve političku situaciju, muziku. Znači, nije kao da živim kao stranac ovde u suštini i mislim da bi zbog toga mogao da se uklopim. Ajde, jezik opet, mislim da to ne bi bio neki problem. I mislim da bi mogao i voleo bi. Kad smo već kod muzike tu i tamo, gdje je bolji provod, ovdje ili tamo, u Srbiji? Pa naravno, u Srbiji je bolji. Naravno, u Srbiji je bolji provod. Ne znam zašto, mislim, zato što je nekako opuštenije. Ovde je, opet, drugačija kultura i nije to ništa loše. Ovde ima i lepih stvari isto, ali bolji je provod zato što je to nešto u genima, da kažem. Mi smo takav narod i volimo da se, ne samo da se veselimo, da se razveselimo. I ovde je malo drugačije i tamo, ja sam primetio ovde,
ljudi rade, ali i tamo i ljudi rade. Mislim, razumijem da je teška situacija, znam, ali moji prijatelji isto imaju posao tamo i rade. Ali primetio sam da kad neko završi posao tamo, nije teško da ide negde da se nađe sa društvom, možda da igra basket, možda da popije kafu, ali ovde je malo drugačije. Sada dođe vikend i ljudi toliko rade i toliko je sve skupo i zato rade toliko, da vole ljudi samo da dođu kući i samo da sedim, znaš, ono to, dođem kući, ništa neću da radim, samo da sedim i da spavam, da se lepo odmorim i da se spremam za ovu sledeću nedelju. Znači, smo ovde mnogo više inertni nego oni tamo. Da, mislim da ima tamo ipak neka, ne znam šta je, stvarno, i svaki put kad idem, to je meni nešto interesantno, ne kažem da ljudi izlaze svako veče tamo po klubovima i sve, ali nekako drugačija je kultura i neke stvari, recimo, isto kao za kafu, kažem, ovde je popularno, recimo, da ljudi kad idu na posao, da ima onaj drive-thru gde kafu, sa kafom, znaš, ideš, parkiraš kola i kao u McDonald's ili ne znam šta, otvoriš prozor i ovaj ti daje kafu i onda voziš i piješ dok hodeš, dok voziš, nebitno, a u Srbiji, kažem, to je sasvim... Kafa se pije sa sasvim drugim značajem. Da, sediš sa društvom, sedi, popij kafu, nije nešto kao dobro dok hodam da pijem kafu, žurim negde i naravno provod tamo je mnogo bolji i mislim da je to, je to što je ključno je to što je prirodno tamo. Nije nešto kao, ajde da organizujemo nešto veštački, ono kao, dobro, nešto nije baš to, ali da organizujemo nešto. Toliko sam puta otišao negde i nešto je bilo skroz spontano. I mnogo smo se lakše organizovali da idemo da radimo nešto što je vrlo interesantno i zanimljivo, ali možda nije nešto klasično kao ajde moramo da idemo u klub, bar, nego recimo, ne znam, Avala, idemo gore, idem gore sa društvom, sedimo, nosimo, ponesemo roštilj, stavimo neko meso, neko je zadužen da kupi piće, neko donese, ne znam, loptu da igramo košarku i mnogo mi se sviđa. Kad je provo tamo bolje, gdje su bolje djevojke? A, u Srbiji 100%, mislim, to se zna, to se podrazumeva, tamo su djevojke lepe i nije samo to, nego ima tu nešto što zapadna kultura je malo drugačije i nekad se ljudi malo stide i malo se, znaš, malo su više konzervativni. Malo su konzervativni, da, i mislim da tamo ja volim, ponekad sam izlazio sa devojkama tamo i generalno neke devojke znaju da se zezaju i malo da se ti zezaš i one znaju da ti vrate, znaš, ono, zezanje neke fore i tako dalje. I znam, stalno se vrti ona priča po Srbiji, ono, sponzoruše i tako dalje. Mislim da to u suštini ima svuda, to ti ljudi koji su samo sa ljudima zbog para ili zato što su poznati, ali kako sam ja video, ja imam, mislim, te devojke koje znam tamo i drugarice i kad sam izašao negde sa nekom devojkom, ima tu nešto što mi se mnogo sviđa, ne samo da su lepe, ali meni neki svoj ponos. Imaju neki svoj onaj šmek, nešto da, što je vrlo, neki ono šarmantne devojke i to je opet nešto neopisivo, to da kažeš nekome kakve su, odmah im je jasno kad idu tamo, kad putuju i neko kaže jao, nisam mogao da verujem kako su devojke, ne samo lepe, nego imaju neko samopouzdanje kad hodaju i opet mislim da je to do kulture, pošto mi smo takav narod da kao pazimo šta da kažem, ne smijem to da kažem, ne smijem, nego pričaš to što misliš i ponekad se nekome ne sviđa, ali generalno mislim devojke su vrlo interesantne. Interesantne. Ajde pričamo malo o hrani, gdje je bolja hrana? U Srbiji, 100%. Pošto australska, pazi, Australija je super za hranu, ali to nije klasična australska hrana, to je... Australija je super zato što je Australija u strani, tu ima puno imigranata, ljudi koji su došli iz Italije, iz Grčke, iz Afrike i tako dalje. Znači, ako ti hoćeš ovde da jedeš, recimo, mnogo dobru kinesku hranu, ima. Pošto ljudi koji su baš Kinezi, koji su došli, koji su radili kao kuvari i tako dalje u Hong Kong i ne znam gde, dolaze ovde i rade i to je super kineska hrana ili italijanska hrana, ima italijanski deo grada tamo gde su italijanski restorani i to ima. Ali australska kuhinja, prosječna australska kuhinja kad ideš kod prijatelja i tako dalje, to je malo drugačije. Moj drug me zeza, kaže, ja nikad nisam video da se jede meso iz šerpe.
Samo kod vas, samo kod Srbina sam vidio da se meso jede i šerpe. Kažem da, zato kod nas kad imamo 4 ljudi spremamo kao za 40, a kod vas kad imaš 4 to je kao za 2 osobe i onda samo ima dovoljno i samo izvadiš tu i odmah to je to, nikad ništa ne ostane. Vjerojatno zato djevojke bolje izgledaju tamo. možda i tako, da, ali mnogo je dobra ishrana to. Zezala me uvek ova tetka kad je došla iz Srbije, kaže, ja sam primetila da se ove devojke jedu ovde nešto dijetalno, light dijetalno i ljudi su gojazni, tako da, ali tamo kod nas imamo ono, ta naša kuhinja, tu je, ako voliš, da, ako voliš nešto sa roštilja, ako i povrće, da kažem, i da jedeš nešto što nema mesa uopšte, i možda bude toliko ukusno, neke prženije, sataraš, ili kupus. Čak i pržena paprika. Pržena paprika, kupus, tako dalje. Znači, naša hrana mi se mnogo sviđa i opet, mi ovde to jedemo, imam ujinu koja zna da sprema, ona zna se da je ona pravi najbolji pit. Šta ti znaš da kuvaš? Ja mogu da kažem da sam naučio kako da pravim naše pljeskavice. Otac mi je pokazao kako, on je našao neki recept i to je trebalo malo vremena. Opet nisu pljeskavice kao u Srbiji, ali ipak su mnogo bolje nego, kako da kažem, neki hamburger ovde. Što, i zato baš sam i bio kod prijatelja pre par nedelje, imao je roštilj, pravili smo roštilj i on je rekao, znaš, ja ću spremati pljeskavice. I ja rekao, ne. Ti ako uzmeš mleveno meso i samo ovako pritisneš i onda staviš na roštilj, to nije pljeskavice, to je nešto kao hamburger. Znači da pravim, znaš, uzet ću kilogram mlevnog mesa, znam, svinjetine, pa onda jagnjetine, pa onda to da pomešam. Znači ja mogu to da pravim. Sad ovo za sarmu i sve to, mama je stvarno stručnjak za sarmu i za sve, ali ja se trudim da se fokusiram prvo na roštilj i onda polako. Gdje se vidiš za 5 godina? Za 5 godina ja se vidim, nadam se da ću imati neku redovnu emisiju, da ću raditi kao, što radim redovno sad kao voditelja, da ću imati neku svoju emisiju. I nadam se, pošto sam sada napisao scenario za film na engleskom, da će taj film ili biti snimljen ili da se snima već tada, ali i nadam se da ću imati malo više vremena da, mislim, ja sam putovao dosta, živeo sam u inostranstvu, putao sam po svetu, otišao sam backpack po Evropi kad sam imao 20 godina, ali nadam se da ću onda imati prilike da idem, da ostane malo duže u Srbiji, da radim nešto tamo i da budem, da mi to bude kao glavna baza i da imam priliku nešto da radim što će biti, što će narod voleti da gleda i da sluša. Znači, za 5 godina nadam se da ću prvo biti živ i zdrav i kako bi rekao... To se podrazumijeva, ali... Da, pa kako bi rekao moj pokojni kum Žiče, kaže, ne, možda i bolje, što kaže Čalat, najbolji drug Cvele, kaže, da si živ i zdrav, kaže, to su samo uslovi za život, a nisu uspeh. I zato ja mislim da mi je bitno da budem živ i zdrav, i ako sam živ i zdrav, onda da radim to što volim. I ako Bog da, da ljudi to gledaju i da je i njima toliko interesantno kao i meni. Emisija o Stefanu Popoviću bi mogla da ima više nastavaka, ali mi smo se odlučili samo za neke od njegovih intenzivnih radnih aranžmana. U nadi da će svoje horizonte bogatiti istim intenzitetom, ostavljamo vas uz Stefanovu omiljenu izreku Mej Vesta. Živi samo jednom, ako to radiš kako treba,